Da li ste mogli manga strip da inkorporirate u savremeni evropski američki način rada stripova? Pa naravno, naravno, imali smo u srednjoj školi smo imali neke vežbe koje su se ticale za strip i na akademiji, pošto sam ja jedna od prva generacija ilustratora, na akademiji baš smer ilustracija, bavili smo se stripom. Ko je bio profesor? Ivica Stevanović, jedan od naših poznatijih stripađija. Na koji način ste radili stripove na akademiji? On je nama davao slobodu i zadavao nam tematske zadatke i to je izrod toga, da se izrazim, je bilo to što smo mi mogli unutar onoga što volimo da radimo, da se fokusiramo to. Tako da je postojala velika šarolikost unutar klase dok sam proveo vreme na akademiji i svi su u svom domenu su dostigli veoma visok nivo i naravno to je odlična stvar zato što vi kad imate kolegu koji je potpuno drugačiji od vas rad, vi stišete perspektivu o drugim načinima kako se dođe do drugačijih rešenja. Na kraju studije, koji je bio vaš diplomski rad? Moj diplomski rad je bio strip grind, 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 koji je vezan za science fiction policijski strip. I njime sam se bavio jedno 2 godine, 3, zato što iz segmenata sam ga, kao kažem, radio. Imali smo dosta zadataka koji se bavili, recimo, koncept artom i dizajnom karaktera. I ja sam sebi zacrto, pošto ja sam nekako došao iz fantasy pozadine, fantazijski ilustracije, strip su me najviše zanimali, počevši od ranih enciklopedija kako sam odrastao dinosaurusa i životinja. I to me nekako rano privuklo. Imao sam problem sa crtanjem modernih, savremenih stvari ili science fictiona, što je bilo još teže, zato što se ne možete pozvati na realnost oko vas. I moj je cilj bio zapravo da se samo na to fokusiram dok sam bio na akademiji i onda sam progresivno, svaki zadatak sam vezivo, bila je slična tema. I recimo, radimo dizajn karaktera, radim policajku, radimo dizajn vozila, radim kola policijska, radimo environment okruženja, radim grad u kome se ona nalazi, onda u četvrtoj godini se nekako sve to ujedinilo u strip. Imao sam sve na tacni, kako, tako se izrazim. Da li ste taj strip završili i izdali? Da i ne. Mi na akademiji generalno se bavimo time da sve što radimo prezentujemo kao gotov proizvod. I ono što sam ja radio jeste što sam ja pravio naslovnu, pravio sam probni, kao kažem, glavu stripa, gde postoji jasan početak, kraj, dizajnove karaktera, sve to prezentovao na velikom formatu. I ono što je zapravo fali jeste samo da se uradi više tih stranica. Nije bilo cilj da li nešto fali, nego samo da se nadogradi. Da li ste to sada uradili? Sad trenutno radi na tome. To mi je sad projekat kojim se bavim veliku većinu ove godine.